Dobroveče, ovo je Agape. Ako život piše romane, ona zna mnogo o životu, jer toliko mnogo zna i o romanima. Zato je kao dete želela da bude trafikant, uverena da je to mesto na kome najviše može da se pročita, pa i otkrije. Kasnije je suzila interesovanja samo na čitanje, pa je želela da postane direktor biblioteke. Ipak, postala je najpre profesor, a zatim i vrsni teoretičar književnosti, respektabilan književni kritičar, naučni radnik, univerzitetski profesor i pesnik. Njena dela razotkrivaju mnogo ne samo o najčuvenijoj svetskoj literaturi, već i o ljudima, psihologiji i društvima. O tome kako se voli, zašto smo svi pomalo žrtve, čemu nas vodi narcizam i imamo li empatije u ranjivom trenutku, lekoviti gost, Jasmina Ahmetagić. Jasmina, dobrodošli u Agape. Hvala vam, bolje vas našla. Poželeo sam da baš u ovom trenutku vi budete gost, da sa svim znanjem i iskustvom koje ste stekli svojim životom i naravno ogromnim obrazovanjem i analizom svetske literature, pogotovo u svetlu toga da, kad smo se dogovarali i zamolio sam vas da izaberete neke pojmove, na prvom mestu rekli ste narcizam, zapravo taj patološki poremećaj ili maligni narcizam, zatim zlostavljanje žrtva i tako dalje. Međutim, šta je po vašem sudu sada korisnije kao društvo? Čime da se bavimo? Da li tim temama ili da izaberemo nešto što je lepo? Ja mislim da je put kroz teške teme put do lepog, ukoliko to neko vreme zahteva, a gotovo da svako zahteva. Smatram da je ova tema jako važna jer se jedan od najvažnijih, najcitiranijih mitova iz Ovidijevih metamorfoza bio je upravo mit o narcisu. To nije slučajno. Mi živimo u vreme narcizma. Jedna od stvari koje sam jednom navela da se jako bojim, to je narcistički poremećaj ličnosti i to nije bez razloga. Druga stvar, mi svi živimo u našem vremenu i svi smo stalno iskušavani da budemo gori ili bolji nego što jesmo. Tako da sve ove teme nekako nastaju i ako mi stalno nad sobom stražimo i gledamo gde smo, ako sebe preispitujemo, ako gledamo da ne skrenemo u tu temu, ona je važna i kao patološka priča, ali i kao neka priča da sebe držimo pod kontrolom i da stalno gledamo gde smo mi u odnosu na druge i na svet. Tako da, da, lepe teme su važne, pa u ostalom do njih se i dolazi kroz teške teme i nije nužno da jedna teška tema bude samo teška tema. Napisali ste jednu knjigu koju su neki okarakterisali kao knjigom 21. veka u toj oblasti. Zove se Priča o narcisu zlostavljaču. Pa evo, za početak, kad ste već pomenuli taj mit, koliko vam je on pomogao i analiza tog mita da napišete knjigu? Pa mit je svakako jedan indikator da je tema značajna, jer mitovi su sve te priče. U mit je verovao svaki član zajednice koji je toj zajednici pripadao. Dakle, mit je govorio nešto što je od esencijalne važnosti i onda nam on govori baš tu priču o narcisu. Tako da, bilo mi je važno da sagledam koliko jedna tema je zapravo antropološka. I ta priča da je narcizam je nešto što je pošast našega vremena, jeste, ali ona nikada nije ukinuta i ne može biti ukinuta dogod u čoveku postoji mogućnost patologije. Priča je značajna između ostalog i zato što mitovi uglavnom kroz neku simboličnu ili metaforičan način interpretiraju fenomene koji su nam važni. I mi ovde vidimo jednu priču koja je, ne znam, mladić Narcis je sin boga i nimfe i njemu je prorok Tiresija prorekao, odnosno njegovim roditeljima, da će on biti, dakle, doživeće starost ukoliko ne upozna sebe. Ili ne vidi sebe, ima tako neko tumačenje. Dakle, ukoliko ne vidi ili ne upozna sebe, svakako to proročanstvo ostaje kao mnoga proročanstva, veoma neodređeno, ne zna se u kom će pravcu otići, deluje kao neistinito. Deluje kao neistinito jer kako to sad neko može da živi ako sebe ne upozna. I nas ovaj mit, dakle, prosto podučava na samom izvoru, dakle, kroz mitologiju, gde je 21. vek u kome će oni tu temu šire proučavati. Dakle, da nam govori šta je ljubav prema sebi. Ljubav prema sebi je esencija našeg postojanja, ali to treba da bude ljubav kao ljubav uopšte, ljubav koja hrani, ljubav koja nadahnjuje, ljubav koja, evo je lepa tema, ljubav koja vodi napred, ljubav koja mene i bližnjeg vodi nečemu, nekom ostvarenju, nekom zajedništvu, a ne ljubav
koja je opisana u mitu tako da mladić, videvši svoj lik, dakle na izvoru, u jezeru, bude toliko zaljubljen da to više nije ljubav koja hrani nadahnjuje. On uvene, jer ne može dosegnuti osobu u kojoj je zaljubljen. Dakle, nema ujedinjenja. Moguće je samo kroz iscrpljenje i nagoveživotne energije. I on tu strada. Dakle, mi odmah imamo taj signal kako ljubav. Da li je on umro od ljubavi prema sebi ili je on umro od neljubavi? On je lišen, jer ta vrsta samozaljubljenosti jeste u stvari potpuna lišenost ljubavi. To nije ljubav koju on može da ostavi kao plamen u srcu. To nije ljubav koja može dalje da se širi. Mislim, ljubav je nešto što prožima, što podrazumeva davanje, što podrazumeva zajedničarenje. Ljubav ne može biti nešto što je u tom stepenu izdvojeno, dakle, on je u sebe zaljubljen i to je tačka u kojoj se on kao ličnost gasi. Ljubav treba da naš plamen života rasplamsa. Svaka ljubav koja gasi plamen života, a to je priča o narcizmu, je zapravo parodija ljubavi. Jedan perverzan oblik ljubavi. Da, meni je mit toliko bio intrigantan, uzbudljiv i više slojan. Pa evo sad mi pada na pamet, kako vi to tumačite da, ne znam, na Delfijskom proročištu je uklesano upoznaj samog sebe kao večiti zadatak čoveku. A on od proroka Tiresije dobija nešto potpuno suprotno kao uputstvo. Ne upoznaj sebe da bi živeo dugo. Da, on nam zapravo kaže ukoliko sebe bude upoznao, neće živeti. Zapravo nam se, evo, u staroj Grčkoj otvara dvoznačnost koja je danas jako aktuelna. Dakle, kako voleti sebe, kako voleti drugog. Šta ljubav jeste? Mnogo toga se naziva ljubavlju, a nije ljubav. Kada mi vidimo da osoba voli, ali je izgubila osmeh, osoba je zaljubljena, ali ona sve manje može da učestvuje u životu zato što je ta ljubav u kojoj ona navodno jeste, izluje od života i zapravo zatvara u jednu simbiotičku, zavisnu zajednicu. Mi znamo da je reč o nekom poremećaju ljubavi. Tako da i ovde upoznaj sebe. Narcis, dakle, ima mnogo verzija mita o Narcisu. Ja sam koristila Ovidijevu iz treće knjige Metamorfoza, ali u svim tim oblicima Narcis sebe nije uistinu upoznao. Kod Ovidija mi imamo trenutak kada Narcis sebe vidi, kaže, u jednom jezeru koje je toliko nevino, toliko očaravajuće, nedirnuto. Imamo potpuno asocijaciju, dakle, ogledalo. To je toliko jedna mirna, mrtva površina. Ništa nije remeti, ni grančice, ni lišće. Ništa ne remeti to. Srebrna voda. Dakle, to je ogledalo. I da li on sebe upoznaje? On zapravo ostaje od sebe potpuno odvojen. On je zavoleo svoj lik i u njega gleda. Ali ta zaljubljenost nije put do sebe. Dakle, on sebe i nije upoznao. I to je ta simbolička, metaforička priča, jedna vrsta aluzije ako sebe ne upozna. Narcis je sebe upoznao na pogrešan način. On je upoznao i zavoleo samo svoje fizičko obličje. Zapravo je po jednom od tih mitova i u ovoj divoj verziji, znači, to je čovek koji je bio, on je bio mladić jednog oholog srca, imali većeg greha od gordosti. Na svu ljubav koju je budio u nimfama i u lepim mladićima odgovarao je prezrivo. Niko nije bio dostojan. Tek kada vidi sebe, on je dostojan. I to jeste paradoks. On je sebe video, ali on sebe nije upoznao. Dakle, čovek ne može da upozna sebe tako što upoznaje sebe. Mi upoznajemo, mi smo socijalna bića, mi sebe upoznajemo preko drugog. Put do sebe je put preko drugog. Prema tome, ta vrsta izolovane atmosfere u kojoj on leži nad jezerom i gleda neprekidno u sebe, je način da se neko iz sveta povuče. To nije put ka samoupoznavanju. To je ta vrsta jezičke igre. Ako upozna sebe, neće živeti. Da, upoznao je sebe, ali samo ono što mi upoznamo kad vidimo lik. Koliko se mi poznajemo kad vidimo lik? Ni malo. U jednoj od verziji tih mitova stoji da je zapravo njega stigla kazna ili prokletstvo jednog od ljudi koji su bili zaljubljeni od njega. Zamolio je bogove da ga kazni kaznom, da želi ono što mu je nedohvatljivo, što ne može nikada da dostigne. To je u ovoj dijeloj verziji. I ima jedan pasus gde zapravo bogovi kažnjavaju posebnom kaznom onoga koji je ljubavnik hladnog srca.
Eto koliko je tema starog mita povezana sa Solovjevim i sa njegovim antihristom. Kada kaže on je verovao u Boga, ali je voleo samo sebe. Dakle, hladno srce. Dakle, pravoslavna tradicija nas uči da nema većega greha od hladnog srca. Ovde u priči u mitu o Narcisu mi zapravo imamo nešto što je fascinacija, zaljubljenost. Zaljubljenost ne prodire do ljubavi. Zaljubljenost voli spoljašnje obeležje, voli fizički izgled, voli prijatnost, ali ljubav je daleko temeljnije osjećanje. Druga stvar, osjećanje koje podrazumeva žrtvu. Nema ljubavi bez žrtve. Dakle, ovde je reč o jednoj plošnoj kategoriji. Po jednoj od verzija mita, Narcis je bio kažnjen zato što je jednom zaljubljenom mladiću umesto dara poslao mač. I kasnije, kada je spoznao da je on taj koji je, da je ta njegova strast samozaljubljenosti, on je pomislio da je to kazna za greh koji je tada počinio i on se ubo na taj mač. Od njegove krvi je nikao Narcis. U Ovidijevoj verziji, kada su došli da ga sahrane, njegovog tela je nestalo, a pojavio se taj žuti cvet. U svakom slučaju, slojevita je verzija mita, zato što nam govori o tome šta ljubav jeste, šta je fascinacija, zaljubljenost, očaranost, zavođenje, a šta ljubav jeste, šta je nepoznavanje sebe, šta znači biti potpuno konekt, apsorbovan sobom, ali bez mogućnosti da kontaktira sa svetom. Ljubav nas čini širim, ne užim nego što jesmo. Ispravna, zdrava ljubav, ono što se pod tim smatra. Tako da svakako mit jeste, morao je biti pomenuti u toj knjizi, jer u mnogim romanima koji govore o partnerskim odnosima mi imamo ponovljenu priču Narcisa i Ehe. Jer Eha je bila šumska nimfa koja je bila zaljubljena u Narcisa, ali on ju prezrivo odbio. Ali šta je za Ehu? Nije ni ona slučajno tu. Šta je za nju karakteristično? Ona nije imala mogućnost govora, nego samo mogućnost da kao eho, dakle da odrazi tuđe reči. I Eha je upotrebila silno vreme, ne bi li došla u kontakt. Trebalo je da Narcis izgovori reči ili neko ovde, da bi ona rekla ovde i uopšte stupila u kontakt. I ta vrsta veze Narcisa i Ehe jeste paradigma odnosa sa Narcisom, gde Narcis nije sposoban da se identifikuje sa drugim, dakle sa Eho, a Eho zapravo, koja ni sama nije nevina u toj priči, ne može da... Nema, ona je kažnjena. Kažnjena je, naravno, ali ona nema ljubavi prema sebi. Dakle, njena ljubav je okrenuta ka drugom i ona zapravo nema vlastiti glas, nego se preko drugog ona iskazuje. Tako da to je paradigma nekih ljubavnih odnosa koju ću ja u toj knjizi proučavati kroz različite romane. Tako je. Ali ne mogu da odvalim da nešto još ne prokomentarišemo, jer kad sam čitao sad taj mit, na nekom mestu se zove Narcis, na nekom Narkis. Pomislio sam da li ima možda veze etimološki sa rečju narkos ili narkoman. I potvrdio mi je grčki sveštenik otac Dimitrije Kasapis da tako je. Znači, narkis ili narcis zapravo znači mrtvilo ili samodovoljnost. Pa možemo li reći da je narcis zapravo jedna mrtva ili polumrtva, stondirana ličnost koja nije spremna za zajednicu? Meni se čini da je to strašno jezgrovito i suština onoga o čemu govorimo. Dakle, narcis ne može da bude sa drugim. I njegov problem jeste u tome što on ima potrebu za publikom, ali on pravi kontakt ne može da uspostavi. Naprotiv, on se kloni svakog pravog odnosa, tako da mi se čini da je to mrtvilo ličnosti, stondiranost, zapravo vrlo precizna kategorija kad se primeni na ovaj problem. Da. Ele, toliko ima toga, i ovo je jedna tema koja me toliko inspirisala da... Proveo sam sate i sate i vidite koliko imam ispisanih stranica. Dakle, hajde da krenemo onda sada o aktuelnosti te teme. Da li smatrate da je narcizam nekako postala zapravo i bolest današnjeg čoveka? Pa, dovodi se u vezu sa ja orijentisanom zapadnom kulturom. Da li samo zapadnom? Upravo to hoću da kažem. Dakle, ja mislim da čovek ontološki, antropološki, ima tu mogućnost da bude zapravo samozagledan. Jer naše krucijalno pitanje našeg razvoja jeste šta ćemo uraditi sa narcizmom
početnim onim koje mi imamo s rađanjem. Dakle, u času kada se rađamo, kako nam je to Freud objasnio, dakle, mi smo svi narcisi. Mi svi ne znamo gde je granica našeg tela, a gde majčinog. Mi smo, dakle, neko ko ne razlikuje self i objekat. Dakle, prema Freudu, koji je prvi govorio o narcizmu kao patologiji, on je govorio o primarnom narcizmu, koji je za sve nas potpuno jedna normalna životna faza. Mi smo svi narcisi. Međutim, u kasnijem razvoju mi treba da naučimo da investiramo svoju energiju u svet. I prema Freudu, zdrav čovjek je onaj koji voli i radi. To je zdrava ličnost koja je sposobna da voli i da radi. Dakle, mi investiramo energiju u svet. Ali još je Freud upotrebio termin sekundarni narcizam. To je trenutak regresije u ličnosti kada ličnost svoju energiju povlači iz sveta u sebe. Kida veze sa svetom, u sebe se investira i on tada kaže, e tada je taj narcizam patološki. Kada razvojna faza daleko prevaziđe, dakle to su starije godine, može se javiti bilo kad, dakle kao sekundarni narcizam. 60. godina prošloga veka, 20. veka, dakle, ta tema, narcizam je uveden kao dijagnoza. 80. godina pojavljuje se jedna određenija kategorija koja se zove maligni narcizam ili narcistički poremećaj ličnosti i u dakle, jednom priručniku koji je zapravo u američkom udruženju psihijatara jedna vrsta dakle, dijagnostičkog priručnika. To je uvedeno kao narcistički poremećaj ličnosti 80. godina. I, dakle, zašto je od tada do danas? Dakle, zašto je to pošast našeg doba? Mislim da u jednom životu nije isto. Pogledajte koliko se mi svi mnogo radimo. Međutim, smanjuje se kako se prilagođava vrsta zabave, koliko se poklanja pažnja večitoj mladosti, zahteva se da budemo večito mladi i lepi. Zahteva se da što sam starija, budem sve mlađa. Dakle, u takvoj jednoj kulturi veoma je važno vaspitati jedinku da može da voli sebe, iako prirodno i normalno stari. Dakle, neće niko, ne može se pobediti prirodna zakonitost. U tom smislu mi živimo u jednoj kulturi koja od nas traži nemoguće. A kada od nas traži nemoguće, onda se mi prilagođujemo i vrlo često treba biti mnogo jaka ličnost. Jaka iznutra da nekako da prihvatam da starim, da se razboljevam, da umirem, da nisam sve mlađa i lepša, a to nije lako. Naše vreme potpuno opsednuto fizičkom lepotom i to je jako veliki udarac za naš narcizam koji mi svi nosimo u sebi. Sećam se, Momo Kapor je jednom rekao, kaže, nema više onda da kažeš za nekoga, vidi kako je lep starac. Ne. Ili starica. Pa starac je gotovo, to Simone de Beauvoir piše, doduše njena knjiga iz 70. godina, ali ja mislim se nije mnogo toga promenilo. Ona kaže, kad se kaže stara žena, to uvijek ima pežorativnu ulogu, kao da si je uvredio. Kao da, znači, mi živimo u nekom vremenu koje od nas traži nemoguće. U takvom vremenu čovjek mora da ima neke važne oslonce da bi ostao zdrav. U kulturi, u religiji, u ljubavi, u porodici, u čemu god, ali mora da ostane zdrav. I ako uđe u tu utrku da bude sve mlađi kako je stariji, u taj paradoks, zapravo i nismo mi retko svedoci toga. Kako je, pogotovo je ženama taj zahtev, ali mislim da je i muškarcima sve više, kako je taj zahtev veliki i kako je moćan zahtev koji od nas traži. Zato smatram da je naše vreme prosto ubrzalo tu vrstu korozije. Dakle, ako ja treba da budem sve mlađa i lepša, kako sam sve starija i ružnija, kao da nema hiljade načina da se bude lep. U tom svetlu, kako tumačite taj fenomen selfija? Dakle, u ovom trenutku na milijarde selfija se škljoca i svaki čovjek ima potrebu da to onda podeli sa drugim. Pa ja mislim da to jeste narcistička potreba, jer to proizilazi iz jedne potrebe da budem potvrđen. Ja selfi ne slikam sebi da bi ga ostavila u telefonu. To je jako važan deo selfija. Ja ga pravim da bi ga podelila. Dakle, prikazala svoje izdanje. Sad škljocam 15 puta, ali to najlepše izdanje ću negde okačiti. Dakle, da verifikujem, iako je to možda bio jedan minut moga postojanja, baš kad sam najbolje ispala,
I onda ja to stavljam na mreže, nakon toga drugi potvrđuju kako je to odlično i to služi tome da meni vrati osjećanje vrednosti. To jeste narcističko svojstvo koje se kod nas postiče, ne kod nas, mislim, koje se u svetu danas postiče non stop. I ja mislim da je njegovo izvorište nesigurnost, a ne sigurnost u sebe. Jer jedna sigurna osoba u sebi bi mogla da stavi bilo koje svoje izdanje i u pižami. Mi smo puni vesti. Pogledajmo tu lepoticu koja je u prirodnom izdanju. Mm. Ne našminka na ta i ta. Dakle, to je nešto što naše vreme izbacuje. Da. To obično nije istina. To ne našminkano, apsolutno nije ne našminkano. To je deo narcizma, jer narcizam zapravo i nije ljubav prema sebi. U dnu narcizma stoji zjapeća praznina od taj fragile self, to krhko osjećanje sopstva i zapravo užasno osjećanje manjka samopouzdanja. Jer narcis traži potvrdu, traži podršku u drugom, on sebe gradi iz tuđih reakcija. Dakle, potrebno mi je da imam selfi, da okačim na mrežu i da dobijem hiljade tuđih, kako je to fantastično, da bih nahranila osjećanje nesigurnosti, a nesigurnosti. I možda je to važno reći, jer narcizam je toliko upotrebljavana reč da je na kraju postalo nejasno što to stvarno znači. I treba razdvojiti zdrav narcizam od bolesnog narcizma, koji je jedan od najvećih proučavalaca zapravo 80-ih godina. Dva su psihologa ostavila značajne tekstove, knjige o tome i proučavanje. To su bili Heinz Kohut i Otto Kernberg. I oni zapravo, Kernberg govori o kategoriji malignog narcizma, dakle, maligno, nešto što je, to je perverzni narcizam, patološki narcizam, za razliku od zdravog narcizma. Jer kada mi govorimo o narcistička rana, dakle, narcizam je jedno osjećanje ljubavi prema sebi, osjećanja sopstvene vrednosti i ono je temelj našeg postojanja. Nemoguće je da činimo dobro ako nemamo taj zdravi narcizam. Zdravi narcizam je ono što se, dakle, volim sebe i radujem se vama. Volim sebe i hvalim drugog, jer se koliko sebi radujem i tuđoj lepoti, veličini, radosti itd. Bolesni narcizam, patološki narcizam je uvek manjak samopouzdanja. To znači, meni je potrebno da vas unizim, da ostvarim dominaciju, da pokažem koliko sam iznad vas da bih osjećao da vredim. Dakle, to je uvek deficit. Onaj ko stvarno osjeća da vredi, nema problem s tim da prvo da bude kritikovan, da prihvati kritiku, da sebe kritički procenjuje i da se raduje tuđem uspehu, tuđoj sreći i zadovoljstvu. Narcis ima s tim problem. Jedno od temeljnih osjećanja jednog narcisa jeste osjećanje strašne zavisti. Zato što posmatra svet, zapravo on je u stalnom takmičenju, i on posmatra svet kao, pao mi je na pamet junak Dostojevskog iz Zapisa iz podzemlja, koji posmatra svet kao pobede i porazi. Ovog sam pobedio, ovaj je mene pobedio. Dakle, jedan narcis, patološki narcis, je neko kome treba tuđe uniženje da bi osjetio svoju vrednost. Prema tome, on je nema dovoljno. I to jeste ta kultura selfija, to jeste ta kultura samoisticanja, gde god se pojavi nadkompenzacija, znači, nešto u samoj bazi nije kako treba, inače nam nadkompenzacija ne je bila nužna. Sećam se reči profesora Vladete Jerotića, koji je rekao da upravo to, volja za moć, da se pravimo važni, je zapravo jedan snažan signal nesigurnosti i slabosti. I to što vi kažete razobličava jednu predrasodu da sebičan ili egocentričan čovek voli sebe. Da. On kaže sebičan čovek ne voli sebe. Sebičan čovek, možemo da kažemo, samo uslovno voli sebe, jer on sebe voli na pogrešan način. On sebi prigrabljuje. On sebi prigrabljuje titule, zvanja, počasti, liderstva. Vidite me, zapazite me. On sebi, ako sedimo u nekom društvu, vrlo je važno da ja dominiram u tom razgovoru. Važno je da svoje, dakle, odnose, on ne može da razvije prijateljstva. U tom smislu, jedan narcis sebe lišava najznačajnijih životnih sadržaja. Dakle, ljubav i prijateljstva. To ne može biti ljubav prema sebi. Ljubav prema sebi je, zdravu ljubav prema sebi ja zapravo vidim na način, ljubav nije,
mnogi knjige, pravoslavne knjige, pravoslavna filozofija nam govori o tome kako Bog ne voli čoveka tako što ga, tako što mu laska, nego tako što od njega traži najbolje, zahteva, spoznajte da ste Boži, spoznajte da je u vama božanska priroda. Dakle, uzdigni se, idi napred. Skupo ste plaćeni. Tako je, skupo ste plaćeni. Dakle, spoznaj ko si, osvesti se. Prema tome ni naša ljubav prema sebi ne bi trebalo bude drugačija. To nije ljubav u kojoj mi sebe tetošimo. To nije ljubav u kojoj da lakše je ležati nego raditi. Zato ću ležati, je li tako? Dakle, to je ljubav koja nas kritikuje, to je ljubav koja nas vodi napred. Dakle, vrlo je često za nas bolje ono što je teže. Dakle, teži put je za nas bolji. Ljubav prema sebi ne znači izbjegavanje težeg puta. Naprotiv, treba ići težim putem, dakle, ukoliko taj teži put, a uglavnom podrazumijeva razvoj. U tom smislu, dakle, kad ja kažem, kad bismo mi sebe volili kao što nas Bog voli, kako nas tog Bog voli, bar kako nam govori ta literatura, voli nas tako što nam je mnogo dao i mnogo od nas traži. Dakle, ne traži da, dakle, treba da budemo skromni kada je potrebno, treba da pobedimo sebe kada je potrebno. Nijedan porok ne možemo savladati ukoliko ne možemo da pobedimo sebe. Dakle, neko ko sebi stalno podilazi nije neko ko može da se razvija. Prema tome, ljubav prema sebi nije tetošenje sebe, nego vrlo često jedna vojnička disciplina da bi se, ali to je deo koji, da kažemo, zrela ličnost podrazumeva. Mi živimo u jednom svetu u kome se još jedna stvar greši. Kao što se kaže narcisa, on voli sebe puno. On sebe voli pogrešno. I druga stvar, to je, mi smo, ego se stalno pominje, pa egoizam, pošto je egoizam problem, stalno se zaboravlja da nije problem razvijen ego. Problem je nerazvijen ego. Kod zrele ličnosti važno je da ego bude razvijen. To znači da je ta osoba kadra da uspostavi kontakte s drugim ljudima, da preuzme uloge koje život daje, da je stabilna, da izdrži nedaću, da odgovori na problem. Da. To je razvijen ego. Dakle, jedan nerazvijen ego koji je kao dečji, infantilan, to je ego koji je iskompleksiran, ego kome je potrebna dominacija da bi sebe ostvario. To je ego, dakle, nije naš problem u životu razvijeni ego. Naš problem je nerazvijen, dečiji ego, infantilan ego u zrelom čoveku. Jer infantilan čovek će onda počiniti mnogo šta da svoje osjećanje nepodobnosti, neadekvatnosti, manjka samopouzdanja nadoknadi. I to će uvijek biti na tuđu štetu. Kako dolazi do tog poremećaja narcističke ličnosti? Uglavnom se govori da u jednom zdravom razvoju potrebna je nežna, empatična majka. Nežna, empatična majka ogleda potrebe novorođenčeta. Dakle, ja ne znam da se meni jede, ja plačem, ali moja nežna, empatična majka zna, prepoznaje šta to dete izražava. Dakle, nežna, empatična majka je alfa i omega. I to je ono što uglavnom formira narcisa, to su porodične okolnosti. Često se pominje rani gubitak. A zašto rani gubitak, rana trauma? Zato što dete koje izgubi tu figuru roditeljsku, često je susretnuto sa drugim okolnostima života, sa drugom porodicom, sa domom za nedbrinute itd., sa okolnostima u kojima nema empatije. Dakle, hladni, neempatični roditelji rađaju narcisa. I literatura govori o još jednoj pojavi, to je paradoks viđenja. Narcis je često onaj, svakako nije pravilno viđen. Ili je viđen premalo, ili je viđen premnogo. To znači, ili ne obraćaju pažnju na njega roditelji, ili ga stavljaju u centar sveta i nisu u stanju ništa da mu uskrate. Oba te situacije, tamo gde ne odgovarate na dečije, narcistička majka ne odgovara na dečije potrebe. Ona misli dete njen produžetak i ona zapravo svoje potrebe upisuje u dete. Dete treba da odražava njene potrebe, a ne svoje. U tom smislu, dakle, važno je da se ne krše granice. Obe te stvari, tamo gde dete nije dovoljno viđeno i tamo gde je dete u centru sveta, apsolutno lišeno svake kritike, obe su zapravo kršenje zdravih okolnosti, kršenje granica. I po literaturi zapravo to je suštinski način na koji se proizvodi narcis. U porodicama
uglavnom je manjak empatije, hladnoća roditeljska, jer vi, porodica je jedan krug u kome ne samo da me vole, nego treba da me tom ljubavlju nauče kako ja sebe u budućnosti da volim i kako ja da volim druge ljude. U tom smislu, dakle, nije samo važno, dakle, izuzetno je važno kako smo bili voljeni kad smo bili deca, jer nas to trajno obeležava. Mi internalizujemo roditeljske glasove. Tako da onaj ko čuje, roditelj koji čuje našu potrebu, nas uči u isti mah da čujemo svoju potrebu kao odrasli ljudi, da čujemo tuđe potrebe u svetu koji nas okružuje. Tako da narcizam uglavnom nastaje na taj način. Vi niste ni psiholog, ni psihijatar, ali ste, naravno, svoj doprinos razumevanju ove tematike dali čitanjem brojne literature. Pa nameće se pitanje da li ako već dođe do poremećaja, ima li nade da se on izleči? Pa evo, sad ste mi dali šlagvort tom rečju. Da, nisam ni psiholog, ni psihijatar, ali jedna od ključnih reči moga života je strast. Dakle, ukoliko, kada ja čitav život tragam za temama, interesovanjima koji me strastno obuzimaju, i, znači, možda rad, ali ja bih pre rekla igra. Jer tamo gde, kada postoji strastno interesovanje, ja sam onda nekako kao da nisam potpuno, meni se činilo uvijek da je svet nekako nedovoljan. Da ga treba nečim, nije dovoljna stvarnost, treba ga nečim ulepšati, uvećati. I tako je i narcizam bio jedna tema za kojom sam ja, koju sam ja strastno proučavala, jer mi je bila interesantna. Videla sam ih svuda oko sebe u životu, videla sam ih kroz literaturu. I zapravo rado o tome govorim zato što to i jeste niklo na tragu mojih strasti, mojih ljubavi, a ne nekakve oficijalne zvanične edukacije. Da li ima leka za narcisa? Pa uglavnom ne. Najpre oni leki ne traže. Na psihoterapiju se javljaju uglavnom ljudi koji su u kontaktu sa narcisom. Dakle, javljaju se oni koje je narcis oštetio. Javljaju se ljudi iz njegovog okruženja. On ne, jer on nema problem. E sad, narcis može imati problem, on ima dve faze. Kada ima narcistički suport, znači kada ga podržavaju, kada je našao okolinu koja će njemu, jer narcis traži drugih ljudi potvrdu svoga postojanja, on traži da njegove potrebe budu zadovoljene i on kao da ima neka ekskluzivna prava u ovom životu. Tako da on to traži i kad to ima, njemu je sve potaman. Kada to nema, on može doživjeti dekompenzaciju. Dakle, kada se razara ta priča, kada nema podršku, tada se ona terapiju javlja, ali se javlja zbog depresije. I narcis zapravo može biti lečen od depresije pre nego što se ustanovi uopšte da ima narcistički poremećaj ličnosti. Tako da oni se ne javljaju zato što ima narcistički poremećaj ličnosti, jer njima, to je kao u onom vicu, kada dečak ne progovori treće godine jer nije imao potrebu. Dakle, on nema potrebu, njega ništa ne ugrožava u ovom svetu. Zapravo neće narcis doći i reći ja veoma eksploatišem druge ljude, ugrožavam njihove potrebe. On ima intelektualni kapacitet da pojmi svoje stanje, ali on zapravo ograničen poremećajem, on svoju sebičnost ne percipira. On misli da ima ekskluzivna prava. Dakle, potpuno je prirodno. Narcis svoju ljubav prema drugom doživlja kao nagradu. Pa šta hoćeš, ja te volim. Kao da je tu kraj svega. Dakle, to što te narcis voli, to ti je nagrada. Više ti ništa nije potrebno. Tako da narcisi retko traže pomoć, a i kada je potraže, to je neizlečiva stvar. Vaša knjiga se zove Priča o narcisu zlostavljaču. Zašto, po vašem mišljenju, narcizam ide uz pojam zlostavljanja? Pa, meni je bilo važno. Zla je mnogo u svetu i, nažalost, ali meni je bilo važno da ispitam tu kategoriju koja proizilazi iz poremećaja ličnosti narcističkog, jer on proizvodi zaista mnogo zla u svetu. Zašto je to interesantno i zašto je neminovno zlostavljanje? Interesantno je zato što nema modrica. U odnosima sa narcisom niko neće reći kako ste vi žrtva, neće prepoznati. Reč je o suptilnoj igri u kojoj ste manipulisani, zlostavljani, vaše potrebe su zanemarivane, vi ste stalno kritikovani, vama se bukvalno pomeću klipovi pod noge pri svakom vašem koraku, narcis vas obeshrabruje. Dakle, to je zlostavljanje u kome, koje je suptilno, koje je perfidno, koje je nevidljivo, za koje nema zakonske regulative. Kako će biti? Pa vi nemate masnice. A boravak sa narcisom koji je takva je bukvalno kao boravak
u jednom visokom stepenu radijacije. To je kao duhovni karcinom. Dakle, apsolutno razboljeva i zato je meni to bilo važno. Dakle, zlostavljanje koje izvire iz toga, jer zlostavljanje je raznog. Sve prema čemu se možemo aktivno odnositi, mi možemo zlostavljati. Zato moja knjiga obuhvata od mobinga do, ne znam, logorskih priča. Ali važan deo jeste taj narcistički poremećaj ličnosti, jer je gotovo neminovnost da ukoliko ste u kontaktu s takvom ličnošću, vi morate biti, ako dugo ostanete, vi ste žrtva, a niti ko vidi šta preživljavate, niti ko zna. U tom je odnosu jako važan treći, ako slučajno osoba koja je izložena delovanju narcisa ima prijatelja, tog objektivnog trećeg koji mu daje za pravo, koji njemu kao žrtvi daje za pravo, jer svi sumnjaju vaše iskaze. Vas narcis između ostalog dovodi u situaciju da vi sumnjate u iskustvo koje proživljavate, jer on vaše iskustvo stalno dovodi u pitanje. Tako da od pomoći je ta treća osoba koja može da vam da za pravo i meni je to bilo veoma važno da vidim te suptilne mehanizme u kojima jedna jaka ličnost može postati žrtva i može jako propasti i može i sama, dakle, bukvalno može doći u suicidno stanje zbog intenziteta zlostavljanja. Ajde da se malo upustimo sada u literaturu, malo eksplicitnije šta ona kaže i šta ste analizirali. Jedna Andrićeva priča napisana 1946. baš se tako zove, zlostavljanje, gde glavna junakinja Anica Marković donosi odluku da napusti, jel tako, svog supruga i biva osuđena od čitave okoline. Za početak, rođeni otac je rekao, vidi je besnulja, pobegulja, traži preko hleba pogače. Pa, o kakvom zlostavljanju je tu bilo reći? Andrić je tu majstor, jer on u prostoru jedne kratke priče, on počinje priču jednim pasusom u kome nam odmah kaže da nema zakonske regulative, da niko ne razume o čemu je reč. Svi su stali protiv Anice, svi se izjasnili, brak je razveden na njenu štetu. Dakle, on nam prvo postavlja situaciju u kojoj je žena osuđena od društva, neprihvaćena što napušta muža. Potom nam ulazi u psihologiju ta dva lika. I tu je maestralan. Mislim, nije neko čudo što je Andrić maestralan. Ali odličan je, jer naravno, veliki pisci to intuitivno znaju. On nam prikazuje Andriju Zerekovića. Dakle, to je narcis koji zlostavlja Anicu, ali on ga prikazuje kao čoveka koji je prošao dug put do toga da se obogati, da postane privrednik. Ta reč mu je postala jako važna. On postaje bogat, uglađen. I Andrić odlično ističe kako društvo vidi Andriju Zerekovića kao uglađenog, vaspitanog čoveka koji zna se ponaša. Ali Andrić pravi, ako obratimo pažnju, kako prigledač u trećem licu svoje ličnosti predstavlja. Dakle, Anica je predstavljena kao biće autentične vrline, dok je Andrija Zareković predstavljen kao čovek koji je težio samo socijalno prihvaćenim vrlinama. Dakle, on je usvojio da bude fin i uglađen, jer je to nešto što u društvu visoko kotira. I budući da je bio ružan, jedino mu je falila lepota. Tako je. I zato je jako važan trenutak u kome se on ženi Anicom. I sada on kaže kako je konačno prisvojio tu njenu vrlinu. I sad je ovde važno kako je Andrić to intuitivno pokazao. Naime, jedna nauka, viktimologija 40. godina 20. veka se zasniva i pokazuje nam jednu važnu stvar. Nasuprot uverenju da je žrtva jedna slaba ličnost, da su to slabe ličnosti koje lako podležu uticaju, nas viktimologija suočava s time da su žrtve vrlo često jake ličnosti, ličnosti koje narcis bira, oni ne kažu narcis, oni kažu svako drugi, ali koje, u mom slučaju narcis, bira radi neke vrline. Narcis je izabrao to biće zbog vrline koju želi da prisvoji. Ovde konkretno on želi Aničinu lepotu i Anica je jedna delikatna duša. To on nema. On to želi da prisvoji. I sada on postaje u svoj glavi, pripovedač nam kaže ovde, kako je opasno kada se čoveku svaka želja ispuni. Odjednom je Andrija Zareković u potpunom samozadovoljstvu. Ostvario je sve što želi. I onda nam polako se svetlo potpuno u njihovu bračnu sobu.
Mi sad da vidimo šta se zapravo dešava između Anice i Andreje. A to što se dešava je strašno, jer taj čovek se neprekidno hvali. Hvali se svojim ljubavnim avanturama. Hvali se, on pred ženom čita novine i sve komentariše, sudove, policiju, kako bi on to rešio. I indikativno je da postoji jedna scena, ubijena jedna žena, on komentariše kako je žena najverovatnije bila špijun. Dakle, u svojim komentarima stavlja se na stranu počinilaca. I on govori, ja ne bih imao milosti. Neki govore da sam ja blaga, ali ja ne bih imao milosti. Dok on to govori, Anica samo posmatra kako njegove ruke ovako na zidu ostavljaju senku. I istoga časa imamo asocijaciju na Jungovu senku, na trenutak u kome, dakle, Andrija Zereković je ostvario sve što je želeo da ostvari. Ima sad i divnu ženu. I žena je njemu trofej. On je sve ostvario i još samo taj predmet ima kod sebe kojim dokazuje svoju vrednost, da bi onda pred tom ženom zapravo pokazivao svoju demonsku prirodu. Anica osjeća, to je ta, znači, senka, ono što je dugo prikrivao odjednom prodire i postaje, dakle, prikriveni delovi ličnosti, a to je potreba s dominacijom. Anica lepo osjeća da on ju nimalo ne poštuje, jer on kaže kako se usuđuje da predamnom priča ovakve stvari, bez imalo stida i sramote. On priča svašta. Druga stvar, on ju tretira kao postvarenu. Za njega je Anica objekat i njihov bračni život protiče, to je tipično za narcise, to je autocentrična upotreba govora. To je jedan beskrajni monolog. To je beskrajno ja pa ja. I pričanje o sebi u trećem licu. I pričanje o sebi u trećem licu. Dakle, mnogi junaci kojima sam pisala, karakterističan je Humbert u Loliti. Dakle, neprekidno govori o sebi u trećem licu. I ta vrsta, to je monopolisanje razgovora. Kao evo sad ja ovo što radim u emisiji. Dakle, monopolisanje. Nema dijaloga, samo počinje da priča. To je Anica, to nije mogla da podnese. Ona osjeća gađenje, stid i osjeća da je sve, da je najgori scenariju za nju to je da nastavi da bude u tom braku. Dakle, ona taj brak napušta i niko ne shvata zašto je napustila jedan sređen život, građanski sređen, bogat život, sa tako divnim mužem. Dakle, a ona je zapravo iskusila šta znači biti potpuni objekat. Dakle, on njoj o svemu drži predavanja. Tako da... To zlostavljanje bez modrice izgleda mnogo gore nego fizičko. Ja mislim da je gore. Ja mislim da je gore zato što zapravo ono razara dušu po onim centralnim kategorijama, samopouzdanje, razara vašu volju za životom, otima energiju životnu. Tako da osoba koja, to je ono što ja kažem, osoba po sivi, osoba gubi životni elan, gubi ono što, gubi životne oslonce. Narcisi vrlo često rade na tome da osobu koju su izabrali u partnerskom odnosu izoluju od društva. Obožavaju simbiozu i izolovanu, najčešće ženu, ali može i obrnuto, zašto da ne. Dakle, izoluju svoj objekat. Osoba tako izolovana, najpre izolovana jer može biti ljubomora, koji god razlog da navodi. Ali zapravo će ona pre ili kasnije postati izolovana zato što on toliko proždire njenu energiju da ona više nema energije s kojom bi uspostavila zapravo odnose sa vanjskim svetom. Jer svaki socijalni kontakt zahteva neku energiju. I ukoliko ta energija negde strašno odlazi, a narcisi su kao vreće bez dna. Dakle, makoliko da trpate nekakve ljubavi i pokušavate da to date, zapravo nikada im nije dosta. I nama to pokazuje, dakle, Andrija Zereković postaje sve gori i gori. Ni najčistija ljubav ne može da preokrene narcisa, po vašem mišljenju. Ja mislim da je to, evo, divna ilustracija je Zapis iz podzemlja Dostojevskog. Zato što da bi neko prepoznao ljubav, on mora da je ima. Dakle, džaba što vi dajete ljubav narcisu kada on ne prepoznaje to. Za narcisa ljubav to je da radiš ono što ja kažem. Dakle, junak Zapisa iz podzemlja kaže, oduvek sam mislio da je ljubav moć, sposobnost koju žena daje muškarcu da teroriše. I u toj, dakle, junak pripoveda o svom životu pre 20 godina i on nam daje jednu epizodu u kome je njemu, dakle, bila ponuđena Liza koja dolazi da živi sa njim u času kada se on pred njom slomi, njega razumeva
ona njemu daje ljubav. Dakle, ali on je pobegao te ljubavi glavom bez obzira, jer jedna od stvari koje su nepodnošljive, narcis beži od odnosa. On ne želi da bude shvaćen do kraja. On od odnosa, prvo ima osjećanje, će se u tom odnosu utopiti. Tako da, junak iz podzemlja kaže za svoga jednog poznanika iz škole, mrzeo sam Simonova jer me je znao, ono, u dlaku me je znao. Svinja jedna. Svinja Simonov koji me poznaje u dlaku. To je dakle, a Lizu takođe, on zna da pravi grešku, ali on nije kadar i on zapravo sve ličnosti porazio sam, ali Lizu ne može da porazi. Liza se pojavljuje kao stvarno vrlinsko biće pred njim i ona je ta koja daje pravu ljubav. Međutim, ona je tu, kako je oterao, pa uvredio ju je iz temelja. Dakle, ne može ljubav da preobrazi narcisa zato što, čemu, šta će ljubav narcisu? Dakle, poenta ljubavi je da ponekad budemo i kritikovani. Poenta ljubavi je da neko vidi naše potrebe, ali isto tako i da mi vidimo tuđe potrebe, je li tako? U narcističkom odnosu druga osoba ne postoji. To je već u mitu, dakle, tu nema dve osobe. Kada narcis sebe gleda i uzdiše za tim likom koji gleda, mi nemamo dijaloga. Nema dve osobe, postoji samo jedna osoba. U odnosu sa narcisom ne postoje dve osobe, nego jedna. Obe osobe su tu da obožavaju narcisa. Tako da veoma je teško ostati ličnost u kontaktu sa narcisom. Tu ste lepo analizirali tekst Mileva Einsteina, Video Gnjenović, gde, valjda prijateljica, kaže Milevi, vaš najveći problem je što oboje volite njega. Tako je. Dakle, Mileva i Einstein su zaista u obilju romana, ovde je konkretno drama u pitanju, onako, mnogo se imaginiralo. I pisalo sam i o Slavinki Drakulić i ono Mileva Einstein teorija tuge i o Lorenu Saksiku i, dakle, on takođe piše o Milevi Einsteinu i, dakle, nekako sam proučavala na koji način se u literaturi taj odnos analizira. Uostalom, to je uvek i fantazam, to je uvek imaginacija. Dakle, realni Mileva i Einstein stoje po strani. Ovde je uvek reč o fikciji. Meni je, ja jako volim tu Vidinu dramu, mislim da je odlična, jer je, dakle, to ja kažem, Vidini Mileva i Einstein. Ona zapravo, ona prikazuje obe ličnosti i ona ne pokazuje da je Mileva isključivo žrtva Einsteinova, nego ona pokazuje zapravo tu prirodu nimfe Eho koja je prisutna u Milevi. To psihološka, odnosno psihijatrijska literatura zove prikriveni narcis. Konkretno u drugoj literaturi na drugačiji način je prikazano, ali u Vidinoj drami, dakle, jeste Einstein taj koji očekuje od Mileve da ga ona obožava, da radi kako on kaže, on nju polako sklanja, zaboravlja dete koje je Mileva rodila. Mileva se nikada nije oporavila od rađenja Telizeru. Sve je to nešto što je u drami prikazano kao izvor njihovog problema, ali, i to je ono što se meni dopalo u ovoj drami, Video Gnjenović oblikuje Milevin lik kao lik koji takođe ima problem, jer Mileva ne želi da se raziđe sa narcisom. Einstein je taj koji beži iz ovog odnosa, a ne Mileva. Dakle, ako je on taj koji ne može se identifikuje sa drugim, dakle, narcis, ona je eha koja nema svoj glas, nego ide za narcisom da bi je on izrazio. Zato mi je bila indikativna, jer to je, da kažem, kompleksan način sagledavanja jednog odnosa. Nije viđen crno-belo, nije samo narcis taj, nije Mileva žrtva, nego je Mileva u isti mah žrtva svoje sopstvene strukture. I tu treba reći, dakle, literatura, i ako pogledamo po internetu, pun je internet toga da postoji tajna veza između narcisa i empate. Međutim, ne treba tu biti takav pa reći ja sam empata i privlačim narcise. Treba se zagledati u sebe. Ima li nešto u meni što tako pogoduje narcisu? A ima. Iako je najčešće reč o empatama, reč je o manjku samopouzdanja. Reč je o tome da narcis prilazi svojoj žrtvi tako što je prvo diže u nebesa. Preispitajmo naš narcizam. Treba li nam da nas dižu u nebesa? Nakon toga je druga faza, jer narcis se kreće kroz dve faze. Idealizacija i devalvacija. I vi ste stalno tu. Dakle, ako nam treba
divljenje, ako nam treba da nas dižu nebesa, to je zato što nešto u nama nije sigurno u sebe. Što nešto u nama traži tu kompenzaciju. S druge strane, dakle, kada krene da kritikuje narcis, jer to je strategija zlostavljanja koje narcis ima, su manipulacija, paralelni dijalog, nikada ne možeš da nekako shvatiš o čemu se ovde govori, neprekidno odbijanje odgovornosti i svaljivanje na drugu osobu. Narcis je taj koji vam govori da, koji poništava vašu psihološku realnost. Ako razgovori između partnera u zrelom odnosu počivaju na tome da svako iznese kako se osjeća, narcis podrazumeva da on treba da vam kaže kako se vi osjećate. Tako da empate ne treba da se kriju iza ja sam empata, a on je narcis, nego treba zapitaju šta meni kao empati, ok, empata si, ali šta tu fali i privlači narcis, najčešće manjeg samopouzdanja i kada ta druga osoba, dakle kada narcis počinje jako da vas kritikuje, vi nemate dovoljno ljubavi prema sebi da shvatite da je to čas kada treba odnos da se prekine. Dakle, kritika je konstruktivna, kritika je pozitivna, ali ovde je reč o kritizerstvu. To su oni trenuci u kojima vam neko neprekidno nešto prebacuje, ali nešto što vi ne možete promeniti. Kritika je kaži mi šta da činim bolje da bih mogao biti bolji. Sve drugo je kritizerstvo. Dakle, njima stalno nešto fali i dakle, empate ne treba da ostanu slepe ni prema tim manama koje zapravo privlače narcisa. Davno sam pročitao jednu anegdotu kad su mi levi spočitavali da je suviše u senci Alberta i ona je odgovorila samo, ali mi smo Einstein, da, jedan kamen. Pa to je iz njihove prepiske. Dakle, oni su imali tu divnu ljubavnu prepisku iz mladih dana, kada je, to su zaista divna, raskošna, ljubavna pisma, lepa, i kada su se oni tako potpisivali, on je to njoj govorio, su oni jedan kamen, dakle, Einstein, jel tako? I međutim, taj odnos je i u njihovom stvarnom životu naprso i toga više nije bilo. Mileva je bila osvijena na ružan način, onoliko koliko biografije o tome pričaju. Međutim, dakle, hoću da kažem da i proučavanje njihovog stvarnog odnosa pokazuje da nije baš imala razloga da tako govori, ali je govorila. Meni je bilo interesantno šta su pisci o tome govorili, kako su oni interpretirali, jer vi kao pisac imate slobodu da taj odnos interpretirate kako hoćete. Vi možete vidjeti u Milevi žrtvu, ali možete vidjeti i vinovnika vlastite propasti. Dakle, u stvarnom životu njen položaj je bio vrlo kompleksan, ona je bila žena, jedina žena tamo, pa žena još iz male sredine, pa dakle upoznaje genija, a da biste vi razumeli genija, pa negde morate biti i sami. Dakle, to je već opterećeno nečim što možda nadilazi dijagnoze, što nije lako biti sa nekim koje genije, pri čemu je i ona bila apsolutno posebna jer nije mogla pojmiti to. A onda je interesantno kako je literatura to. Možemo od nje da pravimo dakle, osnovu feminizma, a možemo da vidimo da je sama kriva za svoju situaciju. Jer Einstein, na primjer, kaže, i to su realne stvari, on kaže, ne mogu da podnesem njenu tugu, njen mrak, ona je stalno raspoložena, ona na mene utiče. Dakle, Einstein je u stvarnom životu imao potrebu da beži od njene turobnosti i raspoloženja. Druga stvar, ima takođe jedno nasleđe Milevino koje je možda moglo vući ka toj depresiji koju ona osjećala, njena sestra je bila ozbiljno bolesna. S druge strane, ima nasljeđe i kod Einsteina. Hoću da kažem, složene su stvari. I ja sam onda istraživala ono kako su transponovali tu priču pisci u svojim nekim analizama i u svojim, mislim, vidini je odličan zato što je složen, kompleksno. Pokazuje nam njihovu fascinaciju i zaista lep period ljubavi i onda rasipanje te ljubavi i to kako Mileva tvrdoglavo ostaje na tom stanovištu. Mileva se tu potpuno ugasila. Mnogo mi se dopala jedna definicija Hane Arendt koju ste naveli u knjizi kako zlo nastaje. Zlo nastaje kada se odgovornost udalji od pojedinca i prenese na opšti plan i kada se interesi udalje od opštih obzira i prenesu na lični plan. U kakvom to sada svetlu možemo taj pojam odgovornosti? E pa sad interesantno je to govori Hannah Arendt, dakle neko ko piše o totalitarizmu, neko ko je i tekako, neko ko piše o Eichmannu, dakle neko ko je svojim tekstovima i tekako dao doprinos razumevanju našeg vremena.
Interesantno je, narcisi, dakle, ne mogu da se, oni se ne javljaju za terapiju jer njihove odgovornosti nema. Jako je važna sposobnost prihvatanja odgovornosti. Jako je važna i rastvaranje odgovornosti na kolektivnu odgovornost je uvijek problematično tu. Ja se tu slažem, zato sam i citirala sa njom. Dakle, da, postoje kolektivne odgovornosti, ali u kolektivu to ima svoja imena, ima svoje ljude, ima svoje izvore. Šta nastaje kolektivno? Možda mit. Dakle, interes koji se prebacuje sa društva. Interes treba da bude zajednički, a ne lični. S druge strane, da, vi ne samo narcizam, dosta poremeće ličnosti prepoznajete po nesposobnosti da se prihvati odgovornost. To nije samo odgovornost prema drugom, to je odgovornost za svoj život. Ako vi očekujete da vam neko drugi neprekidno zadovoljava potrebe, pa vi nemate odgovornosti čak ni u odnosu na sebe. Jer zrela ličnost, kako je govorio Jung, ma kakvi da su nam bili otac i majka, zrela ličnost mora da bude kadra da sebi bude otac i majka. Dakle, sada sam odrasla, sada ja sebi treba da dam ljubav koju mi možda nije dala majka ili otac ili kako god. Tako da najlakše je biti neodgovoran. U jednom intervju ste rekli da su vaše prve reči bili ne i neću. Koliko vas je to karakterisalo dalje kroz život i na šta sve niste pristajali? Pa, to je važno bilo u mom životu, pogotovo dakle, u mladim godinama, kada je trebalo da budem buntovnik, odnosno na svoju porodicu, pa je prva osoba koju treba savladati je moja majka, normalno. Dakle, tinejdžer mora da se buni, prvo protiv roditelja. I posle protiv profesora. On prosto mora da se buni, naravno ne mislim pritom na patološke vidove, nego mislim na zdrave pobune, na preispitivanja. To mi je i koštalo. Bunila sam se kad sam mislila da treba. Bilo mi je, neke stvari su mi bile važne, za njima sam slepo išla. Dakle, da, pomoglo mi je u životu to što mogu da kažem ne, neću, ne prihvatam, ne pristajem, pa makar zato radila gde radim, a ne gde bi možda trebalo u nekim boljim sredinama ili društvima, ili pa makar zato živela loši. Ali to mislim da zavisi od toga šta vi primarno odredite da vam je važno. Šta su vaši prioriteti? Meni je vrlo rano prioritet bio to da ja mogu da stanem na Trg Republike i da kažem šta god hoću, a da nema niko da izvuče i kaže čekaj, a ti si radila to i to. Dakle, bilo mi je važno da nemam mrlju u biografiji, da nemam etičkih posrtanja. To mi je najvažnije na svetu. Važnije od broja knjiga, od profesije, od mojih kompetencija. Najvažnije mi je da budem ljudski kompetentna, odnosno najvažnije mi je bila etika. I ja mislim da je to ne i neću. Naravno, kako sam odrastala, to sam menjala, sazrevala. Ne mogu biti bundžija u 50 godina, takav kakav sam bila u 18 i 25. To je normalno. Drugačije vidim stvar, drugačije prioritete određujem. Ali mi se nije promenio ideal. Najvažniji ideal to je biti etičan čovek. Ali na jednom drugom mjestu ste rekli da vam je najvažnije ljubav, vrlina i tišina. To je sve zajedno. Zar nije? Da, ljubav, vrlina i tišina. Dakle, tišina je potrebna za stvaranje, ljubav i vrlina, pa to je etika. Dakle, mi u to možemo da ulijemo sve. Od ljubavi za ono... Problem je kada vi... Meni nije lako da prihvatim sveti život, ja od njega samo tražim nešto više. I zato mi je to važno. Strast, ljubav, kojim se neče prijateljstvo, to sve ide vrlina, dakle, sve ide u etiku. Nebitno je, uopšte profesionalne karijere ne zanimaju i ne impresioniraju. To su samo profesije. Divimo se nekim ljudima, ali uglavnom se divimo radi karaktera. Dakle, sve drugo su profesije kojima se možemo baviti ili ne moramo, je li tako? U epilogu svoje zbirke postoji i stih "Pomisli, nije dobro kada čoveku zvezde nisu potrebne." Jesu li vama zvezde još uvek potrebne? Ali ste vi mene danas podsjetili na svašta što sam u životu rekla. Dakle, ja... Zavisi i kada o sebi govorimo. Nažalost, mi ljudi nismo koherentna bića. Nažalost, mi ljudi imamo svoje svetle i svoje tamne momente. Ja znam mnogo trenutaka kada ne znam gde su zvezde. Ja znam šta je depresija. Dakle, i zato je ta borba utoliko jača. Dakle, znam šta je depresija, znam šta znači biti tužan, znam šta znači koliko je energije potrebno da samo sebe održiš u životu. To mi je... Ideal je važan.
i možda to i jeste u vezi sa tom. Ja kažem, nismo koherentni i zavisi kog dana, u kom trenutku govorimo o sebi. Postoje naravno neka ključna mesta koja važe za mene od davnih dana do sada, pa valjda neće biti promenjena. I, dakle, to, važno je da imam ideal, važno mi je to čemu ću posvetiti život, jer ne mogu da živim tek tako. Važno mi je, volim plan, volim cilj, volim kako ću da se organizujem danas, šta danas stvoriti, šta danas učiniti, nekako tako, sa starenjem, s godinama, ti planovi su drugačiji. Sve više cenim dan, sve više pravim plan koji se odnosi na sate i dane, a ne na godine i decenije. To se menja, ali se sam ideal ne menja. Naravno, pošto znam šta je depresija, možda ne deluje tako, ali znam, i pošto znam šta znači kad zvezde izblede, utoliko je borba za njih svakodnevnija i jača. Divno. Jasmina, stigli smo do samog kraja. Evo kao neki zaključak, prosto, taj mit o Narcisu, star je koliko i stara Grčka, ali u isto vreme i modern kao najnovija istraživanja, ne znam, iz oblasti psihologije, psihijatrije i naravno moderna književna dela. Hvala vam što ste na ovako briljantan način analizirali tu temu. Hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer.